Tu treba da presečemo tu jednu lošu crtu našeg nacionalnog mentaliteta i da počnemo efikasno da završavamo ono što smo počeli. A na simboličnim stvarima treba da proverimo svoju snagu. Jedna od simboličnih stvari je hram Svetoga Save. I pre nešto više od godinu dana, kada smo razgovarali o tome, gde na simboličan način treba da pokažemo da ćemo zaista da uradimo ono što obećamo, dogovorili smo se među nekolicinom prijatelja da to treba da bude ovaj veliki nacionalni projekat Hram Svetoga Save. Dogovorili smo se da to ne treba da bude birokratski urađeno iz budžeta, da to ne treba da bude na silu urađeno raznim dobrovoljnim prilozima pod navodnicima, nego to treba da bude zaista jedna obnova tog nacionalnog duha i da to bude jedan projekat koji će zaista u smislu onog slogana da i nas izgradi u onoj meri u kojoj mi gradimo taj hram. Da svako nađe svoje mesto u tome i da kroz to se shvati ne samo snaga društva, nego i snaga i opredeljenost njegovih pojedinaca. Tako smo se dogovorili da u prvoj fazi prikupljamo donacije od uslovno rečeno velikih donatora, ali takvih u našoj zemlji nema mnogo, od preduzeća, od preduzetnika, od onih koji mogu od svoje dobiti da nešto odvoje, a u drugoj fazi onda pozovemo sve građane i da kažemo važno je da date prilog, nije važno koliko je taj prilog. Neka je 5 dinara, neka je 10 dinara, on je podjednako važan kao i onaj najveći. I da kroz dovršetak tog hrama zapravo uđemo umiveni u godinu u kojoj je započet prvi srpski ustanak. Naša obaveza je da, i mi stojimo za te obaveze, šta god da se desi u ovih narednih godinu dana, hram će biti završen. Bez obzira na odnose u parlamentu, bez obzira na odnose u vladi, bez obzira na sve drugo, nema izgovora. Za nas koji smo to započeli, mi ćemo to završiti s Božijom pomoću, uz naravno ogroman rad koji je prethodno uložen, jer mi sada dovršavamo nešto što su mnoge generacije radile, na čemu su mnogi uložili mnogo toga. Ja bih zamolio da ako mogu...